Šta sam ja rekao za mokre peškire? Šta sam ja rekao za prljave kopačke? Pa šta sam rekao za toalet papir? Pa šta sam rekao za burek? Šta sam ja rekao za gledanje Premier lige bez mene? Budi i ti izbornik svojih usluga. Iskoristi super akciju Moja TV i ostvari brojne uštede i pogodnosti. Moj izbor je Moja TV. BH Telekom. Moja priča.